Ovo baš moćno izgleda, mislim, nevjerojatno pakovanje. Wow! Wow! Zdravo, dragi moji ljudi, dobrodošli u jedan novi video. Jedan od onih videa koji vi najviše obožavate, a to je ASMR temu haul. Ja ću se zaista potruditi da ne bude previše ASMR jer ja nisam ljubitelj toga, ali eto da se iznenadim i ja i vi šta smo tu naručili i šta je stiglo. Ja vam neću ostaviti više one sa strane šta je koliko koštalo i kako to izgleda, pošto se cijene uglavnom svima razlikuju. S druge strane, nemam baš dovoljno vremena da i to dorađujem prilikom obrade videa, ali što god ukucate moćete da nađete vrlo lako. Mislim da su danas i ptice na grani upućene kako to funkcioniše, tako da idemo u nastavku i da vidimo šta je to stiglo. Opa! Ovako, naravno da je tu kafica jer bez kafice ništa, tako da skuvajte vi sebi jednu i da krenemo da vidimo šta je stiglo. Upotrebljavat ću makaze kako bih skratila proces otkrivanja. Inače ovo je zajednički haul mene i mog supruga, tako da ćete vidjeti neke muškaste stvari. Poput ovoga, nisam znala da ću baš prvo da naletim na ovo, ali eto, ovo je onaj skakavac, ja mislim. Nemojte da, ne, nije skakavac, ali ona britvica. Nemojte da se iznenadite, prosto on voli ovako neke specifične stvari, tako da, eto, ovog bude jedna britvica za njega. Slatka je onako, deluje mi da je baš korektna za ono što te mu generalno može da ponudi. Mislim, ne možemo očekujemo ne znam šta. Idemo dalje. Ja se zaista potruditi da ovaj haul ne traje čitavu večnost, mada svaki put to kažem i na kraju opet traje malo duže, ali eto. Da, ovo je zanimljiva stvar. Osobe koje imaju problema da im se patike onako iza izližu i pocepaju i da stigne do one plastike, ovo je dobra stvar. Ja se nadam da time zatvorite ukoliko su patike očuvane i relativno nove. Ove jastučiće zaista su zanimljivi i mislim se samo zalepi ovo pozadi. Ali o utiscima nekom narednom prilikom kad malo budemo probali i izvideli kakva je situacija. Ne znam koliko sam vam pominjala, ali mi smo počeli malo da imamo neki profesionalni fotoaparat i malo smo počeli time da se bavimo, odnosno to nas interesuje, čisto kao hobi, pa nam je u tu svrhu bila potrebna ova zaštita za svetlost. Zaista ne znam kako se ovo stručno zove, ali ima na te mogu da se kupi, tako da smo želeli samo da vidimo da li nam to završava posao na onim dijelovima na kojima prosto nismo zadovoljni kako slike ispadaju bez ovoga, pa ćemo i to javiti utiske da li može ovo. Pretpostavljam da postoje ako se razume bolje u fotografiji, sigurna sam da na temu isto možda naruči masu nekih stvari, ali eto mi smo počeli od ovog dela. Ova kutija malo deluje oštećeno, unutra je mala lampa za čitanje, obzirom da mi je prethodna crkla i sam naročila temu za neki smešan novac. Želela sam novu jer mi znači noću da uveče zapravo da čitam, ali iskreno ne dopada mi se kako ova kutija izgleda. Ja se nadam da je lampica u redu. I da, ova moja prethodna bila je na bateriji, mislim ona je stvarno preslatka u obliku cveta, ali ono što je bio problem je što su baterije jako loše, neko jako loše drži, tako da nisam zadovoljna ime u nekom od mojih prethodnih vlogova, to jest haulova. Dosta je velika za lampu za knjigu, ja ne znam, evo vidite. Da, zaista deluje malo veće, ali eto, bitno mi je da se puni. Da, možemo već da vidimo kako izgleda. Pa zanimljivo, ja sad ne znam, obzirom da je dan, nisam sigurna, ali ajde vidjet ćemo, puni se na USB. Ja mislim da mi je to bio uslov da mi se puni na USB. Evo ima dve ove, zapravo ima jedna jačina, druga jačina i veća jačina, znači žuto, belo svetlo i zajedno da bi bilo jače osvjetljenje. I evo puni se na Type-C.
dobro, zanimljivo, vidjet ćemo. Kaže, meni je bitna funkcionalnost i žela sam da bude koliko toliko simpatična, ne mora da bude ne znam šta. Naravno, ja bez maskice za telefon nisam živa da ne naručim, tako da sam ovog puta naručila jedno onako, dopala mi se u tom trenutku, iskreno ne znam ni šta će mi više ovoliko maskica, ali da, evo, nije loša, šta znam, vidjet ćemo. Evo kako izgleda onako malo kao neki mermer brown. Malo je iskrivljena, ali dobro da se to uz telefon da se kroz vrijeme malo prilagodi. Suprug je naručio narukvicu za sat. Pa dobro je, onako na magnet je zapravo. Iskreno nije mi baš jasno to na magnet kako funkcioniše da se ne... Dosta to čvrsto drži, ne možete tako da... Gle. Da, mora baš jako da se povuče, ali u ovom položaju je teško, tako da mislim da to nije baš lako izvodljivo da padne. Tako da, zanimljivo. Idemo dalje, da vidimo šta je ovo. I da i dobijete Type-C, zapravo nisam ni provalila da dobijete za ovu lampu i ovaj Type-C punjač automatski da imate to spremljeno. A ovo je, da, ja sam naručila neki gel lak, plastika, da probam. Vidjet ćemo kakav je. Da sam nikad jako zanimljivo, jedan je bio tamo, naručujem trenutno ove jesenje boje. Ovo baš moćno izgleda, mislim, nevjerojatno pakovanje. Wow! Wow! Moram da kažem wow za pakovanje, znači ja sam stvarno dosta lakova gledam i koristim, ali ovo pakovanje je stvarno ekskluzivno. Pogledajte ovo. Ja se nadam da lepo vidite, ali pakovanje je top. Da ću znati da ga otvorim, šalim se. Lijepa brown boja, iskreno mislim da je bordo, ali baš je lijepa brown boja, sviđa mi se. Ovu sam boju htjela, tako ću uskoro da im nokte pa ću vam eto pokazati. Ali pakovanje, pritom je mililitraža baš ogromna, 15 ml, nešto baš žele veliko. Tako da je to pogodak. I suprug je naravno naručio masku, zašto? Zato što on masku koristi dok je ne istrpi posljednju dušu. Crna klasična. Ništa specijalno. Mislim, muškarci nisu nešto bog zna koliko kreativni, ne treba im 1500 maski, dovoljno je jedna da završava posao, tako da, eto. Ja sam zaboravila, smo naručili i ovo. Naručili smo, ja mislim da je ovo reflektor za, ovo je ne reflektor za snimanje videa, tako da smo i to naručili. Ja zaista ne znam kako ovo funkcioniše, čak nema bateriju, mora da se napuni, ali eto i to smo naručili, mislim da će baš jako da svijetli, deluje mi obećavajuće. Tako da je i to stiglo, ovdje je vjerojatno neko uputstvo, da li nam treba ili ne treba, sumnjam. Mi inače stvarno ni zašto ne čitamo uputstva. Vratimo se eventualno ako nešto ne ide po planu. Da, ovo su stakla. Ja sam inače svoje razlupala. Telefon mi u posljednje vrijeme zaista puno pada, ne znam iz kog razloga, nisam baš toliko trapala. Ali je zaista očuvan i sad sam naručila ova stakla za mene i supruga, dakle dva ova stakla. Mada nije mi bilo neophodno, ali baš su jaka ova stakla. I to su čak ona što navodno ne vidite. Nisam naručili dva, ali ovom pakovanju, ne znam iz kog razloga, imate 4. Da li su tu nešto zeznuo, nisam sigurna, ali postoje 4 stakla. Ono da vam se ne vidi sa strane što radite na telefonu. Tako da, jako zanimljivo i dosta su jaka, čvrsta su baš, nisam iskreno ovo očekivala. Tako da, eto, dobili smo 4 staklenceta. To ćemo morati upakovati da sačuvamo. Idemo dalje.
Da, setila se. Iskreno mislim da je ovo veće. Ja sam naručila one magnete za frižider jer mi treba nešto kada ostavim kao podsjetnik. Mislila sam da su veći, ali nisu. Mislim, na slici su zaista delovali veće. Ali dobro, ja sam inače ona osoba, planer, organizacija, ludilo, spiskovi, iz spiska u spisak, pa sažet, pa proširen. I onda sam naručila ovo za frižider, ove magnete, onako su baš slatki. Ako budem ih postavila, probat ću da snimim da vidite kako to izgleda na frižideru. Onako su baš neobičnog oblika, ali očekivala su veći, iskreno, baš su mali. Ali dobro, završit će posao sigurno. I ja ovo nisam znala da postoji, iskreno, ali eto, ovo su neki kao ubrus krpe koje su reusable, dakle, možete da koristite više puta. Dakle, iskoristite, stavite na pranje i ponovo koristite. Činilo mi se nešto smrducka, ali nije, samo mi se učinilo, jer iskustva sa temu može da se desi da smrducka. Samo da se odleti, ne znam što su ovo zalepili, malo se teže skida to. I da vidimo kakvog su kvaliteta. Inače, meni je dete prethodno spavalo 3 sata u toku dana i sad je nešto konstantno priča. Nadam se da ga ne čujete jer može da bude iritantno. Sad ćemo se ubiti sve one mame. Evo, vidite, mislim, onako je sintetika, ali verujem da će to, kao klasične one krpe za brisanje magične, ali vi to ponovo nalepite valjda i to ponovo može da se koristi. Ja sad stvarno ne znam kako, ali vidjet ćemo, baš nemam predstavu kako se ovo lepi ponovo. Evo, ne znam. Ne znam. Sad ću da vidim, je baš predstavu, nemam kako se ovo koristi. Ovakve kitchen stvari nalazi moj suprug, ali ja ovo ne znam, nema veze, vidjet ću. Ponovo sam u situaciji da ja ne znam šta je ovo, znači... Evo, ne znam. Ali ću, kad budem se konsultovala, reći vam, preko ovoga ću vam reći šta je ovo. Obično neke plastične drške, zakačke. Zaboravila sam, sve mi je pokazala da sam mi naručila, ali dok sačekate poručbeno zaboravite gde ste krenuli i kud ste pošli. Idemo dalje. Dalje ide. Da, skontala sam. Ovo je ono za sudoperu, da možete da privučite šerpi, da isperete lepu šerpu. I mislim da je ovo zaista zanimljiva stvar. Naša sudopera nije velika i sad nisam sigurna kako će ovo da funkcioniše, ali stvarno mislim da nije loša stvar imati ovo u kući, posebno kod pranja nekog većeg posuđa. Tako da, super, zanimljivo. Da nešto ne bih izgubila, moram da vratim u ovu kesicu. Ali neke stvari koje budem isprobala, probat ću s njim pa da vam ostavim ovdje sa strane. Da, sam malo da izgubim ovaj deo. Ali te gumište su stvarno potrebne, tako da to moramo da sačuvamo. Ima dosta stvari, zapravo naravno još jedna pogužvana kutija, stvar, nema smisla, znači nismo imali iskustvo da mi je sila polomljena stvar, ali vam temu to refundira, ali nije to poenta da ste vi tu stvar neku želeli. Aha, ja sam naručila na očarčici. Šalim se, ja ovo koristim više onako za slike, ja stvarno rijetko kad nosim naočare baš često sa sobom, ali nije loše. Čak bih mogla i da ostanem ovim naočarkama do kraja.
Ajde da vidimo kako će to funkcioniše. Zanimljive su, onako deluju čvrsto. Nije loše. Nije loše. I još jedan lak. Da vidimo koje je boje. Jer ja zaista nisam sigurna, vidim što sam naučila. A da, ovaj je kao neki... Ovo je onaj specifični, sad ništa ne znam vam pokažem, ali ostavlja kao trag, onako provinjikav je, kao maska, dakle mermerno ostavlja, ne znam da ste imali iskustva sa tim, ali probat ću pa ću vam reći, evo zaista kao što deluje na slici. Mi ovde gajimo neko cvijeće, pa nam je bilo potrebno ovo da ga malo podupremo, odnosno da mu pružimo neku podršku jer je počelo malo da se rastura, onako da mlitavi od rasta. Kako bi biljka imala sigurnost, probat ćemo da je malo ovim podupremo. Ja ne znam da li, pretpostavljam da imate iskustva kako to izgleda, dakle ovo sa strane i ovaj krug da sakupi biljku na jedno mesto. To ćemo da probamo. I ja sam naručila neko plastično prstenje. Šta znam, trenutno mi se to svidilo u tom trenutku, znam da je plastično prstenje davno prevaziđena stvar, ali nije loše ovako nekad zapravno, vidim da se i plastične narukvice vraćaju u modu, tako da mislim da nije loše ni ovo prstenje, ne znam sad koliko možete da vidite, sad ću to stavim pa ću vam pokazati kako izgleda i oni su onako isto podesivo prstenje i onako zanimljivog je oblika, tako da sam ja to, mislim da će lepo da stoji, stvarno još je plastično, dakle automatski ne postoji mogućnost da nešto se zarđa, polomi, mislim polomi da, ali zarđa je onako da vam bude odvratno. Evo kako izgleda, nije loše, zadovoljna sam, valja za neku kombinaciju, bit će to dobro. I koliko imamo, jer ovdje se stavljam iza pa da ne pogubim nešto, da me da vraćamo ovo da vam dodatno šuškam. I ovo je nešto, stvarno ne znam šta je, neki metalni deo, muški. Da, nožić. Isto nožić, minijatura. Minijaturica, ko voli minijaturice, svidjet će mu se ovo, nožić i nešto, neki otvarač, pretpostavljam za pivo ili tako nešto. Ne znam. Nisam školovala. Što bi ovo moglo da bude, zaista ne znam. A ne znam ni kako se otvara. Aha, da. I ovo je bilo suprugov pronalazak za moje torbe za orman. Zaista hvala mu, vidjet ćemo da li radi posao, delo mi prilično lagano, ali znate, ono, vidjeli ste što možete ovako staviti u orman i tu poređate svoje torbe, pošto mi od mojih torbi ne znamo više šta ćemo. Ima i s jedne i sa druge strane, tako da može stane 1, 2, 3, 4, 5, 10 torbi, tako da super stvar, ja se nadam zaista da je izdržljivo, ali nisu torbe toliko baš teške, tako da verujem da će to da bude dobra stvar, samo da nađemo mesto u ormanu. I ovo je još jedan kuhinjski dodatak koji je suprug pronašao, ja se izvinjavam, šuška, znam. Tako da ove kese neću ni otvarati pred vama, ali ovo su moje kese za paradajz, bananu i povrće. Dakle, super je što možete, ja verujem da ovo služi da održi duže svežim svu tu hranu, tako da nam to zaista treba, jer ja ne mogu da živim da ne bude povrća ili voća u frižideru, u kući, a stalno preterujem verovatno u kupovini, ne možemo mi to toliko da pojedemo i onda mi se pokvari, tako da ja se nadam da ovo završava posao. I da, nisam mislila da će mi ovo naručiti na kraju, ali
Obzirom da kad mi ostane hrane neke koju moram da zaštitim u frižideru, ja volim da stavim onu foliju, ne znam, pretpostavljam da znate na šta mislim, ali uzela sam i one kesice, sad da ne otvaram, znate na šta mislim, bukvalno kao kapa za glavu, ona hiruška kesu da obložite činiju, voće i slično, tako da znate, poznato vam je to što sam htjela da naručim. Ovo je verovatno još jedan lat, ali gdje je moje... Ne, ovo nije lak. A jeste. Ne, ovo ono što sam rekla, kao mermer gel za nokte, a ono je isto bila neka boja, vidjet ćemo, zaista više ni ne znam što sam naručila, ali ono što sam ja želela zaista, pošto sam se navukla na cegere, želela sam da naručim jedan ceger i naručila sam neki koji je tamo bio ponuđen jer ja ovakav sličan imam, možda čak isti, sad malo bolje razmislim. Kupila sam ga, mislim, u Pepku, mada je ovo bilo veće. Iskreno, vidite kako izgleda. Ovaj kao print tigrasti, ne tigrasti, nego leopard. I ovdje može se proširi da bude veća. Ono sa čim sam zadovoljna je što je zapravo veličina korektna u odnosu na to da sa spremom možete neretko da se zeznete sa veličinom torbi ili bilo čega, dakle korektna veličina. Ja kažem ovdje neretko koristim ceger. Ono što mi se ne dopada, mislim da su duži ove ručke, odnosno kajševi. I ono što mi se isto ne sviđa, to mi se ne sviđa nekog drugog cegera koji imam, je što mi deluje nekako jeftinije ove ručke, odnosno mislila sam da je malo kvalitet bolji, ali konkretno kvalitet samog cegera je dobar. Unutra imate i postavu, imate i džepiće, mislim, sa strane, tako da ne mogu da se žalim, sam ceger nije loš, zaista nije loše, ali ono na što mogu da se žalim je što ja nemam jedan proizvod koji sam baš želela da dobijem. Ne znam kako se to desilo. Sve samo nije loše, ne mogu da se žalim, ali ono na što mogu da se žalim je što meni jedan proizvod nije stigao. Ja se ne znam da li je to zato što ga nismo stavili u korpu, jer znate da možda vam se desi da nešto ne stavite ili da stavite duplo, ne znam kako, ali desi se. Tako da ću sad proverim brzinski da li je on uopšte bio u korpu, odnosno u ovoj poručbini i da se žalim ako je bio, a nije mi stigao. Tako da, eto, naručila sam ovu tablu za pisanje na frižideru kao planer, magnet tablu. Jako sam se tome radovala, kao što sam pomenula, ja volim te stare organizacije i ostalo, ali eto, vidjet ćemo o čemu se radi odmah nakon ovog videa. I to je to. Pišite mi kako ste zadovoljni, da li vam se nešto sviđa, da li vam se nešto ne sviđa, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Hvala vam što ste tu.